Ja sam Rajko Miranović, kandidat za odbornike ispred Patriotskog bloka Sombor. Inače sam međunarodni šahovski majstor i šahovski trener. Uvek mi je drago da sam sa decom koje igraju šah. Imam i tog iskustva. I evo, tu se družimo već jedno 40 minuta. Privodimo partije kraju. I mogu da kažem da ova grupa dece igra dobro. Igra dobro, ja sam radio po svim okolnim selima, skoro u Somborskoj opštini, i ovde ima potencijala za dalji napredak, sasvim puno. Elementarne stvari znaju, principe igre znaju, naravno šah je komplikovana igra, ona se uči ceo život i ja se nadam da će oni ostati u svemu ove i ja bih bio i na raspolaganju da im na neke načine i pomognemo u sledećem periodu.